Proszę Państwa, czekaliśmy na dobre wiadomości w sprawie Darka Jeftića. Udało nam się doczekać. Darko został piłkarzem Lecha. Jak twój język polski, zapytam na początek, jako piłkarza Lecha? To samo jak przed wakacje. Nie. Uczysz się. Będzie czasu, dużo czasu teraz. Żeby się nauczyć. Tak. Już pryczą serbski sad. Tak. Pryczą serbski. Darko, ja jestem puno zadowolony, da ostajesz ovde u Poznania. Da si ty zadowolen? Naravno da jesam i meni je... Ja sam sad presrećan što se to sve završilo i sad znam gde sam i znam da sam u dobrom klubu i da mogu ovde da napredujem i to je meni najbitnije i srećan sam što je sad ovako ispalo sve. Kako su izgledali vaši razgovori? Pa ja tu nisam puno ni imao razgovora sa klubom. To je uglavnom moj menadžer radio. Ja sam bio na odmoru, sad je bilo vremena za odmori. Ja sam bio dole, u stvari u Švajcarskoj, u Srbiji. To je sve završao moj menadžer. Tako da nisam baš puno primetio o tom. Ali dobro se završilo. Pa na kraju jeste, možemo reći. Da, na kraju jeste. Šta je bilo najvažnije da si odlučio da ostaješ u Lehu? Pa to su više stvari, to je klub, to je sve. Mislim da su mene prihvatili u klubu super. Da li to bili moji kolege što igraju sa mnom ili svi u klubu, to... Meni je odgovaralo sve ovde i to je sigurno bilo jedan dobar znak za to da potpišem ovde. Mislim da mi je i trener mnogo pomogao i što veruje puno u mene. Grad je super, stadion, navijači, to je sve odgovaralo i tako da je došao do toga. Ja imam puno navijača koji voli tvoju igru. Da li to je za tebe nešto specijalno? Pa naravno da jeste, mislim, ja pokušavam uvijek da dam sve od sebe na terenu i to je za mene, kako da kažem, osjećam se ja lepo kad se sviđa drugima moja igra. Igrao si u FC Basel od malena, je li je bilo teško da se razdvojiš od kluba? Pa, mislim... Jeste, Basel je taj klub od malena gde sam ja krenuo svoju karijeru i sigurno nije, mislim, tamo mi je porodica i svi ovi, ali ja sam profesionalac i ja moram da znam da to nije jedini klub u mom životu i mislim da je Leh u ovoj pola godine sve uradio za mene i ja sam pokušao sve da uzvratim i mislim da je to dobro harmoniralo i zato... Sam srećan što sam sad ovdje, da jesam. A u Poznanju svi čekamo da osvojimo prvenstvo. Jer si zato ostao u Lehu? Pa i zato, sigurno. Mislim da i mi igrači sve radimo i treniramo dobro da bi se vratili dobro u sezonu i da bi posle ovaj drugi rok pokušali da budemo što više gore na tabeli. A jel si pričao sa trenerom da ostaneš ovde? Pa jesam. Pre odmora smo imali više razgovora gde on pričao sa mnom i hteo da ja ostanem. I to je sigurno isto bio razlog za to što sam ostao. Sad smo ovde u Belek. Kako vam se sviđa ovde? Pa vreme nije baš nešto. Juče je jedini dan bilo lepo, ali mislim da su ovo super uslovi. Teren je super, jelo je isto dobro, hotel nam je isto super i mislim da možemo ovde super da radimo i da se pripremimo za sezonu, za drugi rok. Ali ti voliš da igraš sa loptom, a sad puno trenirate sa fizičnom delu. Jer ti voliš, ne voliš? Pa... Ja mislim da svaki futbaler više voli da radi sa loptom i da trenira sa loptom. Ali nemamo mi, jeste da radimo puno u fizičnom delu, ali isto radimo puno sa loptom i tako da je to
da je ono, nije toliko strašno. E, kako se osjećaš od sa ovoj fizično? Pa malo sam umoran, ali dobro je, to je, mislim, bitno je da radimo puno i da budemo umorni i da radimo na limitu i mislim da će to sve biti dobro. Ja mislim da biti dobro, ali još bolje. Na kraj molim te da još reci nešto za navijača u Polska, da ostaneš u Poznanju. Svi si zadovoljen? Pa, ja sam presrećan što ostajem ovdje i nadam se da ćemo kao ekipa da pokažemo mnogo stvari na terenu i da ćemo na kraju sezone da slavimo neku titulu i nadam se da će što više navijača doći na utakmicu našu, da nas podrže uz to. Da. I da svaki voli tvoju igru, sigurno. Nadam se da će biti to još. Dobro, Darko, hvala ti za razgovor. Još jedan put, ja sam puno zadovoljio, svi smo tako da ostaješ u Poznanju. Hvala ti, to bil Darko Jeftić, piłkarz, który podpisał kontrakt z Lechem. Język polski, trzymamy cię za słowo, da se uczysz naszego języka sad. Dobrze. Puno, dobrze. Svaki dan. Tak. Codziennie. Spokojnie. Spokojnie. Dziękujemy. Tyle z Belek, Piotr Holdrych. Darko Jeftić. Do zobaczenia.